Ćao, moje ime je Slobodanka Zečević. Ja sam bila u nacionalnom parku u Vermontu. To je na granici sa New Yorkom i blizu Kanade. Ja sam radila kao prep cook, to mi je bio prvi posao. Drugi posao je bilo malo teže naći, zato što je to nacionalni park i bili smo, da kažem, izolovani nekih 15 minuta od grada, ali tu uvek smo imali informacije gde je trebalo radnika, recimo u housekeepingu ili u nekim drugim tu restoranima, tako da smo uvek imali 13-14 sati dnevno, što je najbitnije, morate stvarno da se spremite ako želite da vratite dosta novca kući. Radili smo po 5-6 dana za redom, po 13-14 sati. Bilo je nas 6 iz Srbije i bukvalno smo se viđali kad je bila sezona uveče i to je to. Jer je stvarno bilo naporno, svi smo imali prekovremeni rad. Šta bih još mogla, da, satnica nam je bila otprilike $10. Sad, $1... Mislim, jel me čujete, jel moram? Ako nećete, ne. Ako vam lakše je... Porekla dnevna sam tako. Ako nećete, ne problem. Odlično. Satnica nam je bila otprilike $10 i dolar gore-dole. Neki su imali, da, ovi što su radili kao baseri, kao serveri, oni su imali bakšiš, hostese su čak imali bakšiš. Ja sam radila u kuhinji tako da nisam imala bakšiš. Prekovremeni sati su nam bili jedan i put više, znači $15 su nam bili prekovremeni sati, sve preko 40 sati. I ovo što smo radili, i druge poslove što smo radili na tom resortu, isto nam je bilo sve kao prekovremeni rad, tako da je stvarno bilo odlično. Smeštaj nam je bio $100 nedeljno, 3 obroka dnevno. Ćao svima, ja sam Nemanja Stanović, ovo leto sam proveo u nacionalnom parku Yosemite u Kaliforniji. Prvi posao sam radio kao baser, satnica je bila ok, $10 i 15 centi, pošto je to minimalna satnica u Kaliforniji. Imali smo do 30-40 sati nedeljno, što je sasvim ok jer bakšiš pokriva mnogo, dešavalo mi se par puta da sam imao čak veći bakšiš od satnice. Ako niste zadovoljni satnicom, uvijek možete pitati menadžera da vam da neki drugi posao u hotelu ako hoćete dodatno housekeeping, dishwasher u kuhinji ili bilo šta. Drugi posao sam našao posle meseci i po dana, kada mi je menadžer rekao da, pošto isto sam radio na nacionalnom parku koji je malo izolovan, tako najbliži grad je bio oko 35 minuta kolima, tako da sam drugi posao našao posle meseci i po dana, radio sam housekeeping. To je privatna kompanija koja iznajmljuje kuće godinu dana i bio ok, posao malo dostan. To sam radio samo kad sam imao slobodne dane u hotelu ili nekad kad sam radio večeru kao baser. Što se tiče smeštaja, imali su pre 2 nedelje sam živao u šatoru, pošto nisu imali mesta za zaposlene u kućama. Bilo je ok, plaćali smo fore $17 nedeljno, nismo ništa posebno kao šator. A posle 2 nedelje su nas prebacili u kuće, kuće su stvarno bile sjajne, imali smo smeštaj, klimu, internet, televizor, kuhinju, imali smo da peremo veš, sve je bilo full i plaćali smo $21 nejedno, što je jako smešno za Kaliforniju. I šta još, ako se nešto zanima, pitajte slobodno. Drugo, na primjer, ljudi koji tamo rade su uglavnom Amerikanci i s drugih strani sveta, ako hoćete da putujete, dosta njih često ode kuće nedelju dana. Ja sam tako iskoristio pa sam sa drugaricom išao do LA 5 dana, išli smo i do San Francisco, Sacramento, Santa Cruz, tako da 5. mesec uopšte nisam putio da sam iskoristio to dok sam radio. Drugo, ljudi s kojima sam radio tamo su stvarno bili sjajni, i menadžeri su stvarno uvijek izlazili u susret. Stvarno cene, radi trud i to. Prvi posao mi je bio Campis, jedan od većih restorana u Anchorageu i tamo sam radio kao dishwasher, naravno nisam znao dobro engleski i ko ide da radi kao dishwasher, spremiti se na težak posao, ali izdržat ćete. Drugi posao sam našao u Orsu. Orso je jedan od najboljih restorana tamo i to je bio prvi restoran na koji sam zakucao uopšte da tražim posao. Ja sam došao među prvima i onda sam imao tu prednost da, ne biram, ali da imam
mogućnost da lako nađe taj drugi posao. I tamo sam otišao i tražio bilo kakav posao, nije bitno da li diš, da li prep, sve jedno mi je bilo. I onda sam počeo kao diš, pa sam onda bio unapređen u prepa i onda sam na kraju radio na liniji i onda sam na kraju sve radio, znači šta god je bilo potrebno. I tamo su ponudili, mislim, rekli su mi da mogu da pošaljem ugovor za sledeću godinu da radim, kod njih da mi to bude prvi posao, ali pošto self program ove godine je teško da može biti, onda ću ponovo raditi u Kampisu, ali kao food runner. Šta još? Popričaj možda o, ne znam, kako si našao smeštaj? Što se tiče smeštaja, našao sam tako što ima dosta ljudi koji ide i koji su tamo već bili. I onda smo našli kod jednog čoveka koji tamo već živi 7 godina, on je prva generacija studenta koji su otišli na Aljasku i ostao tamo, znači živi 7 godina. I on radi sa tim kućama u nekom su dealu sa nekim Amerom i on je njemu menadžer za studente, nemam pojma ono šta i kako, ali uglavnom sve je izašao u susret nama, davao im poslove, čak to sam radio ponekad kao treći posao sa njim. Slobodnog vremena nećete imati, verujte mi, jer ako radite kao diš i prep, onda ćete raditi 16-17 sati dnevno i imat ćete 3 do 4 sata za spavanje. Ja sam nalazio ponekad slobodno vreme i trenirao svoj sport ragbi, probajte sport tamo. Lepo je probati zato što je drugačiji nego kod nas definitivno.